O, gospode Bože! E, Ćale! E, Miloše, gde sine si? Moj! Šta radiš? A pripremi se da slavim slavu. Popio sam dvi rakije za sebe i jednu za tebe i jednu za strica. E, daj, Ćale, ti i tvoja slava. Miloše, ne govori to! Ne govori to, ne bacaj se u Boga gredama! Miloše! A ko se to čuje? Moja devojka. Zar ti imaš suru? Imam. Pokreni. Iz Šibenika. Čija je, kako je ime? Hrvoslava. Miloše, dijete moje ludo. Jel ti znaš šta su nama napravili? Jel taj ti znaš, Miloše, što su nama napravili? Ma ne interesujem. Kako te ne interesuje, budalo jedna manjta? Znaš ti ko te djeda ubio? Ona nije sigurno. Znaš li ti ko ti je kuć zapalio, budalo jedna manjta? Pa nemam pojma ko je, ali ona nije sigurno, Ćale. Znaš li, Miloše, ko ti je čaču i mate pročera? Pa ona nije sigurno, čoveče. Alo! Jebem ti pamet, tvoju ludu, i onaj fakultet koji je završio, i beogradske profesore koji ste tako učili. A znaju li njezni ko da ti je cura? Znaju. I šta ti reka njezin čača? Kaže da će nas ubiti. Aha. Izgubiš ti glavu svoje lude pameti. Miloše, pa zar nije bilo cure na ome bijelome svjetnog baš nju morao ženiti? Daj, čoveče, ostavi me na miru, ostavi me. Pa dosta mi je tvog srstva i dosta mi je... Evropa me zove, čoveče. Evropa! Pa što pizdu materu ti tvoja Evropa? Da ti pizda matera, jebem ti tvoju Evropu. E, ja i ti smo završili. Za sva vremena. Neka smo, ne trebaš više. Mršu pičku materu govno jedno malo. Доброго дня.